Drugari, dobrodošli u još jedno izdanje podcasta sa Lukom i sa Kuzmom i sa Tamarom. Ovo predivna maca je Tamara i udomljavamo i dalje životinje. Dakle, maca ima između 4 i 5 meseci i videli ste, umiljate, radoznala je kao i svaka mačka. Imate broj telefona i javite se, tako da tako počinjemo ovaj podcast. Udomite Tamaru, sad idemo dalje. Zdravo, Kuzmo. Dobar dan, Luka. Zdravo, Kolja. Ajde, vamo, Kolja. Skini slušalice i dođi opet. Nema, ne može da prođe da je Kolja tu, a da nije. Kolja, se sećate iz podcasta broj 15-16. Kolja je, dođi s ove strane ovde, ovde nisi sniman. Dete koje ovde isto je, šeta. Isto je ovako virio i tada. Kolja, da li se promenilo nešto, da li si postao poznat nakon učestvovanja u prethodnom podcastu tvojeg oca i mene? Jesam. Sad, svi kad me vide, znaju ko sam. Reci mi, ženski i to... Čuj, ne, pa valjda je to bila poenta, zato smo ovi pravili. Šta ima, Kolja, šalno strano, jesi dobro? Jesi. Ocene u školi dobre, čim te tata pustio da opet dođeš ovde da ga... Tata ga je doveo da ga ostavi. Tako je. Zbog ocena. Kolja, dobro, viš, tata ne da, ja sam sad teo s tom pričam u školu sata, ali dobro. Dobro. Dobrodošli u još jedno izdanje, broj 19 podcasta sa Kuzmom i sa Lukom. Ovo izdanje je za nas posebno zato što ste nas svi hvalili, pa ćemo sad mi da se pohvalimo kako ste nas svi hvalili. Sad, Kuzma, ti nastavi. Da, i možemo da se pohvalimo da imamo rekordan broj gledalaca. Za naš standard, ne, naš ne u okviru YouTube-a, ono, tako da je, smo prošli onaj Gangnam Style, se ne. I sad imaš, ima, bile su anegdote, pa ću jednu da iskoristim, znaš, bio jedan igrač, kad su ga pitali koliko je poena dao, nije bio siguran, znaš, pa opet, pa dobro, koliko si dao, pa nisam siguran, pa kaže oko 17, znaš, tako da ja sad mislim da imamo oko 3098. To ti govoriš sada, to dok ovog krene, dok mi snimimo, pa da se onda pusti, kažem. Govorim, da, govorim za ovaj koji je prošao, 3098. Je, znaš koji, da li znaš približno koji je najgledaniji YouTube video? Ne. To ti je Baby Shark, pesma za bebe koju su napravili Korejci i koja ima 10 milijardi. Ne vjerujem da ćemo baš do 10 milijardi, ali čuvaj se, da krenemo, Baby Sharku, nije sve jedno. U svakom slučaju, lepo osjećaj, da. Zato što je bilo i puno komentara i mahom, ne mahom, nego svi su bili izuzetno pozitivni i sa nekim sugestijama. Na sve smo odgovorili, ako sam ja dobro ispratio, zato što to i jeste smisao svega ovoga, a ne da se pravimo da smo neke zvezde i da ne može niko da dopre do nas. Svi se zahvale uredno kad im odgovorim, što je takođe jedna divna stvar i pokazuje da ti ljudi koji to gledaju pripadaju nekim finim kulturnim momcima, zato što i dobijaju neki odgovor od nas i mogu da dopru do sa nekim idejama koje zaista imaju smisla i kažem, unapredit ćemo. Zadatak za Vanju, zamoljeni smo da odvojimo segmente, tako da ti onda ako budeš mogao u ovome za sledeći, za ovaj 19. da napraviš promenu tema, samo to, ništa više od toga. Vanja sad psuje tamo u pozadini, to ne vidite, baca hemijski, ono, trese se studio, ali ovaj, Kuzma, znaš šta se meni dopada? Što ovi ljudi koji nam šalju te poruke, stvarno se vidi da poznaju ono o čemu pričamo, dakle, njihove sugestije stvarno imaju smisla, da. Dakle, nije nešto, sada neko, imali smo neke koji sad on, znaš, kritikuju, ja bih volio da ih imaš više, zato što nekada iz takve kritike, te vrste, kao besne kritike, izi nešto dobro. Ali kažem ti, ovi momci koji nas pohvale, pa kažu da li bi bilo bi još dobro, stvarno su dobre ideje. I nešto o čemu smo mi pričali ranije, a kažem ti i ubaciti nešto novo o čemu možda radiš. Mi ovde stvarno nismo ograničeni ni na koji način, dakle možemo da radimo bukvalno ovo za vas i za nas dvojicu. Tako da slobodno šaljite i dalje sve što mislite, tehnički lagano to napreduje, kažem, još uvijek smo i Kuzmo ovih prvih 20 epizoda, nam je bio neki dogovor na početku, sećaš se kada smo ja i ti pričali, ajde da odradimo prvih 15-20, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo dalje. Tako da, hvala vam, u svakom slučaju, kažem, lepo je komunicirati sa vama, kontaktirati na taj način, drago nam je da smo gledani, činjenica je da su najgledaniji podcasti oni kada pričamo o derbiju. Dobro, derbija će biti. Meni je drago da. I želimo da imamo sve navijače, ne samo Zvezde i Partizana, nego sve ostale. Nažalost, malo je vremena da možemo se pozabavimo svim i svačim, ali doći će moment zato što da ulazimo u takvu fazu u sezoni da će sada biti više akcenata i na ABA ligu, a posle i verovatno na neke stvari koje nikako nismo spomenuli u okviru KLS Liga. Ima tu nekih i momaka i timova koji su napravili nešto dobro, pa ćemo i o njima pričati. Apsolutno. Prirodno je da sada
kada pričamo o tim dnevnim temama, nemamo mnogo vremena za nešto drugo. Tu ima toliko sporoznih tema. Naš gost koji je takođe taj podcast je bio prilično onako dobro propraćen kada smo pričali o Pitu Maraviću, Goran Nešković koji je moj prijatelj i naš poznanik, sad već onako deluje kao saradnik, je spremio opet neke, ajde tako da kažem, sporovozne stvari, ali ne možemo sada da pričamo o nekoj NBA legendi, a da ne pričamo onome što je trenutno tema i ne samo košarkaškog i sportskog sveta, nego trenutno ovo što Zvezda radi, što Partizan radi, tako to je trenutno stvarno... To su važnije stvari, u moment je tako. Tako je, i sam znaš, kada dođe, snimat ćemo i u off-sezoni, u smislu off-sezoni košarkaški, tada će biti vremena i prostora tako i za više gosti i za sporovozne priče. I za neke teme da, koje nismo mogli da dokačimo, ili ćemo imati vremena za neku analizu nečega što je prošlo, jer za sve treba analiza, ništa ne treba raditi dok to teče, nego sagledati neke stvari u toku sezone pa naći neki odgovor koga bude zanimao. Tako je, reci ti meni, koliko ti na Sport klubu radiš dugo već kao stručni konsultant za Zvezdine meče? Za Zvezdine, ja mislim 7 godina. 7 godina. Da li pamtiš, pitam te namerno, da li pamtiš da je Zvezda imala ovakvu seriju, da je bilo ovako? Pa, pamtim jednu seriju od 7 Zvezdinih pobeda u Euroligi. Sada me pitaš koja godina, nema šanse. Ali nije bilo posljednje 3 godine, koliko nije se Nije bilo posljednje 3, pa vidi, računaj dve da su COVID i ove treća, dakle, je. Malo je, sigurno ima 4 ili 5, ali bilo je tu jedna fantastična, mislim da je tu bila najveća serija u okviru Evrolige, ali ovde ono što je i Radonjić rekao, a vidim da smo započeli ovaj priču o košarci. Da, vidio si kako sam mangupski ušil tamo. A i ono što je Radonjić istakao da je ovo možda i bio najteži moment, zato su ove pobede i toliko vredne. Zašto najteži moment? Zato što je Zvezda kuburila sa povredama i COVID problemima tokom cele sezone, nikad nisu bili kompletni, doživjeli su neke... poraze koji nisu toliko boleli, ali nije prijatno kada imaš pobedu u rukama i opet se već pričalo o tome kako Zvezda to ne može da prevaziđe. Međutim, u jednom od zaista najtežih perioda u smislu broja utakmica i kvaliteta tih utakmica, došla su 4 evropska prvaka ili 3 evropska prvaka i jedan prvak Španije, u međuvremenu je bio Partizan i poraz od takođe prvaka Evrope Panatanikosa, dakle kada se sve sabere, to je zaista jedan iscrpljujući period i vidjet ćemo večeras šta će uraditi na utakmici protiv Studentskog centra, koja pada kao jedna dodatno otežavajuća okolnost, zato što Studentski centar želi da napravi nešto u ovoj sezoni, da zabeleži pobedu protiv jedne od najboljih ekipa, protiv svake od najboljih ekipa koje slove za najviši plasman, oni žele da se dokažu i ovo će biti podjednako teško kao i ove utakmice do sada, ali tu će morati da se malo iskombinuje s obzirom da najverovatnije Holinsa nema i da će ostatak ekipe morati da iznese veću minutažu, s obzirom da izašao ide podatak da je Kalinić igrao u 6 utakmica prosečno oko 30 minuta, što je zaista iscrpljujuće, ne zato što je igrao na 6 utakmice, nego na 6 utakmica u 12 dana. Da, to je problem. Inače, tako je. I zaista su odradili taj posao kako treba i mislim da sada mogu sa mnogo većim samopouzdanjem da odigraju završnicu, a o tome ćemo pričati malo kasnije kad pređemo te utakmice Zvezdine. Ono što bih se još osvrnuo, a nije ti možda bila ideja, nešto mi je prolazilo kroz glavu i činjenica da je Makabi ima novog trenera i onda sam gledao kako se on ponaša i gledao sam koliko igrači ne reaguju na neke stvari i pričali smo o tome šta znači kad se promeni trener, da li to daje boost, pa je taj boost doživjela Baskonija baš pobedivši Zvezdu, ali prosto gledao sam tog čoveka i gledao sam njegove reakcije i gledao sam reakcije igrača. Znaš, kada neko sa klupe koji je do tada bio drugar sa igračima, s obzirom na stručni štab, mora da bude tampon zona između igrača i prvog trenera, kada dođe, to je jako nezahvalna pozicija i oni sada verovatno idu u liniju manjeg otpora, igraju ono manje više što ih zanima. Gledali smo uglavnom solo akcije pojedinih igrača Makabija, to je bilo zaista neverovatno kako je to izgledalo u određenim delovima utakmice. Ako uzme Wilbekin, onda on, ako uzme Naneli, onda on, nema nikakvih dodavanja, nema nikakve igre. Tako oni u suštini igraju prilično tako od početka sezone. Upravo to, ali sad ovaj čovjek je možda hteo nešto drugo. Da. I pitanje je koliko on tu može i koliko će se zadržati. Zato je zaista nezahvalno biti neko ko dolazi na mesto i postaviti se kao autoritet, jer je to izuzetno teško s obzirom da je on proveo određeni period. Izvini, ali on ima ulogu Interima. To Interim je stvarno nezahvalno mesto zato što si ti tu dok se ne nađe dugotrajno rešenje. Da, a pritom što kažeš, on je bio u stručnom štabu, dakle ti praktično igraš iste akcije kao i ovaj trener i sad ti trebaš nešto... A možda si hteo nešto promeniš? Da li je to moguće? Pa da. Kako ćeš ograničiti minutažu? To je jako nezahvalno i zato ne očekujem da ako ostane ovako sa ovakvom
odnosu da ostane na mestu trenera, ne očekujem neke epohalne rezultate Makabija, s obzirom da su oni sad jedna od ekipa u kojoj su uprte sve oči, s obzirom da je tu jednu pobedu, u stvari jednu utakmicu manje i poraz manje od Zvezde, je li tako? Da. Oni su 11-11, da, Zvezde 11. Tako je. I još jedna vrlo bitna stvar, za koga navijači Zvezde treba da navijaju, to je Efes do kraja sezone, da pobedi sve, ne bi li u posljednjoj utakmici obezbedio to neko željeno mesto, jer tada dolazi Zvezdi, i Baskonija koja ne može da stigne Zvezdu, teoretski može, naravno sve je moguće, ali ima 25 utakmica, što znači da ima najmanji broj utakmica i trebalo bi da pobedi direktne rivale Zvezde, da bi Zvezdi olakšao posao. Tako da, osim Zvezde, tu su Efes i Baskonija negde na radaru, da se iz sve snage navija za njih i za njihove pobede, jer time će sigurno Zvezdi biti olakšan put u top 8. Kuzma, ja ću samo da kratko iščitam rezultate, ne slučajno, ali ova Zvezdina serija izgleda ovako. Zvezda Fenerbahče 74-69, Zvezda Baskonija 86-83, Zvezda Real 65-62, Zvezda Makabi 84-77. Dakle, pet razlike Fener, tri razlike Baskonija, tri razlike Real, 7 razlike Makabi. Da li ti deluje da je Zvezda konačno, ne konačno, nego ovo je sada ozbiljna serija, ali stvarno je delovalo jedno vreme da Zvezda konstantno gubi mečeve u samoj završnici, a pritom bi serija bila duža da nije bilo onog Panathinaikosa, kako smo mi pričali, 79-73, to je u stvari najslabija ekipa ubedljivo od ovih. Tako je. I pritom ekipa koja, sećaš se kako igrala, bukvalno koliko Zvezda da. Dakle, Zvezda padne, oni se kao dižu. Dakle, uopšte nije zavisio ritam utakmice od Panathinaikosa. Jesu bili opušteni, u smislu odavno su prežaljeni, ali ovo kažem što je Zvezda uradila, nekako, da li ti deluje da ta suspenzija ruskih klubova je stvarno dala njima šansu da razmišljaju ozbiljnije o top 8. Da li bi bilo ove serije da je Zvezda? Ja mislim da bi, ja želim da verujem da bi, ja zato što su to zaista motivi koje ne treba ti nešto posebno. To što se desilo, i kažem, nažalost, zbog košarke je loše, ali život ide dalje. Mislim da se ove četiri pobjede, sad kad bi gledali kako je stara tabela, Zvezda bi opet bila konkurenta i onda bi žalila za tom pobjedom protiv Panathinaikosa. Ovde je jedina razlika što za tom pobjedom trenutno ne mora da žali, vidjet ćemo, nadam se da neće žaliti ni do kraja. Ali ono što se promenilo u Zvezdinu igri, i ako neko želi malo može i da izanalizira, one utakmice koje Zvezda je izgubila u ovakvim završnicama, bile su svodilo se na jednu ili dve ideje. Kod jednog igrača je lopta, drugi igrač čeka, naprave nekoliko puta pick and roll na vrhu reketa, i faktički su tri igrača u napadu i tri igrača u odbrani statirali i odmarali. Ovi su odmarali, a ovi nisu ništa konkretno radili. I Zvezda je utakmicu protiv Zenita na taj način izgubila sa toliko mnogo potrošenog vremena bez nekog učinka. Ove utakmice su izgledale drugačije. Da li je razlog zato što nikako nije mogla Zvezda da ode na neku osetniju prednost, pa je svaki poen bio bitan, ne znam, ali u svakom slučaju završili su i kako je treba da se završi, kako doliko je da se završi posle toliko truda uloženog, i zaista ono što je najpohvalnije jeste taj fokus u poslednjoj četvrtini svake od ovih utakmica. Govorimo samo o četvrtoj, dakle govorimo o nekim momentima kada se u četvrtu ulazi u egalu, treba imati taj fokus, treba imati snage za to, treba naći prava rešenja. Bilo je negde i malo sreće, ali mislim da se sreća zasluži, s obzirom da je bilo i mnogo nesrećnih momenata u toku sezone, govorim nesrećnih u smislu lopta koja se odbija na neku drugu stranu ili u aut, tako da je ovo sve zasluženo i zaista mogu da budu ponosni na sebe, a Radonjić, videli smo koliko je u ove poslednje četiri utakmice mnogo emotivnije doživljavao svaku pobedu, zato što i on počeo da shvata, nego i on ušao u tu fazu da je dosta bilo sa tim utakmicama koje su izgubljene na taj način, i tražio je taj fokus i dobio ga, i zaista može da bude zadovoljan apsolutno svim igračima u koji su igrali. Ne znam koje utakmice, toliko ih je bilo, ali u jednom momentu je bilo 11 strelaca na semaforu, što znači da je svako ušao i dao neki svoj doprinos. Nikad nisam merio po tome. Mislim da je Basko nije. Moguće. Nikad nisam merio po tome koliko tu ko treba da poena, ali recimo ja mislim da je Lazarević dao nekad vrlo dva bitna poena u poslednjoj utakmici protiv Makabija. Najmanje se očekivalo možda da on sad tu nešto poentira, ali poenta je što je neko našao njega u dobroj poziciji, što je on to iskoristio, i toliko su važni da ne znam da li je važnije 20 nečijih ili dva njegova u tom momentu. Tako da to je ono što krasi Zvezdu unazad nekoliko utakmica, i u skladu s tim ide činjenica da video si koliko puta su možda i propustili neku dobru poziciju za šut. Naravno što Lazarević, kad je publika već počela malo da negoduje pošto je bio sam. Ne,
Tačno, ne treba da uradi, došao da uradi nešto. Dodao je pas, neko je šutnuo, promašio, skočio, nebu pod oblake skinuo loptu, je to je njegov posao da novi napad, a ne da on bude tu neko ko rešava utakmicu. Sećaš se, u jednom delu sezone smo pričali kada je Zvezda, ovako kako je sada dobijala meče u završnici, kada je u seriji gubila meče u završnici, pričali smo da li treba možda neko nov da dođe. Meni se sada čini, ti reci, prokomentariši, da li ti deluje da sada ovakvoj ekipi Zvezda apsolutno ne treba niko? Dakle, sada da neko dođe sa strane, vjerojatno bi mogao da poremeti sad ovu hemiju ekipi i ovo sve što se dešava. Meni deluje da bez obzira na to što je Zvezda i dalje, da se nalažemo na toj centarskoj poziciji, ne možeš da kažeš tanka, ali neko deluje da je to, ako već moramo da biramo slabu tačku, da je to možda slabija tačka. Ali kada bi sad doveli nekog igrača koji bi možda došao ne da bude neki backup, nego da se već pita nešto, možda bi to u ovakvom sistemu poremetilo seriju Zvezde. Vrlo moguće. I ja sam inače bio protiv dovođenja igrača, jer nikad nisam ni dobio. Reći. Tako je. Sveća nisam... da sam ja pomenjao Izaja Tomas da dođe, ti si rekao, pa ne baš. Ja nikad nisam dobio sa igrača u polusezoni, jer stvarno smo verovali da te timove koje smo pravili, da su to ljudi koji nisu slučajno tu i treba sačekati da se oni vrate u formu ili da uđu u formu, kako god, i divno je što je taj to dočekao i Hollins, što je to dočekala Zvezda, što je on dečko koji je davao sve od sebe, ali potpuno jedan kontraritam, nešto ga nije htelo iz hiljadu razloga. Međutim, nikad ga nisam doživljavao kao igrača koji mora da 30 poena, pa ćemo mi svi na tribinama biti zadovoljni što je on dao te poene, a Zvezda možda izgubi. Ne. On je počeo da radi apsolutno sve. I one prljave stvari, i skokove, i defanzivu, i sve, i to daje, radi maksimalno. I uopšte nije gladan poena, što je vrlo bitno. Dakle, neko je njemu objasnio da to nije najvažnije, što je jedan veliki uspeh stranom igraču objasniti da statistika trenutno nije najbitnija. On se podredio kolektivu i jedino što sad kad posmatraš i kažeš ova Zvezda, potpuno si u pravu s jednog aspekta, ali ima i drugi. Jedan je da li je iko očekivao da će Luka Mitrović toliko dobro da se snađe na petici. To što se on snašao su njegovi kvaliteti, ali ne bih baš garantovao. I dalje sumnjaju njega za kraj sezone, za nastavak sezone, u smislu ne može da se igra sa Lukom Mitrovićem ovako do kraja sezone. Ja mislim da može i to je pokazala i petorka koja je bila i niža bez Luke Mitrovića sa Davidovcem na petici. Dakle, sve je stvar nekog osjećaja, klikera, nije sve u snazi, ima mnogo snažnijih, pa nisu lako završavali. U krajnjem slučaju da je Davidovac ispostavio kao jedan od bitnijih faktora čak i u odbrani, pa čak i neku seriju od 3-4 utakmice imao i rampe, što nije neka njegova karakteristika, a sad kad smo kod njega, Ilija i ja smo u prenosu imali želju da Dejana dovedemo pred kamere kada se završi konferencija za štampu, međutim zakasnio iz prostog razloga, već je bila završena Dejanova konferencija za štampu Radonjićeva, i da se jednostavno obrati javnosti. Dakle, dečko je rekao da se preziva Davidovac i mi nemamo pravo da ga zovemo bilo kako drugačije. On je to rekao i mnogo ranije. Znači, mnogo ranije, ništa novo. Ali ja i dan danas dobijam poruke kad radimo prenos, nemojte, molim vas. I sad hoću da objasnim i zato smo hteli da ga dovedemo i evo koristim, ovde nismo pričali o tome ranije, ali evo koristim priliku zato što je prosto tako čovjek se preziva i to je on izjavio, nismo to mi izmislili. Prema tome, kako god, ja sam i teo jedno vreme da ga zovem Dejan, pa da svima olakšam da se niko ne ljuti. Ali u svakom slučaju kad smo kod njega, fantastičan moment za ulazak u formu, za jednu bitnu ulogu, da li je to 7 minuta, 15 minuta, 28, potpuno svejedno, ti vidiš da se tu nešto dešava, ti vidiš da je to smislena igra, ti vidiš da su to neki potezi koji su toliko jednostavni, a lepi. Prema tome, Zvezda je u dobrom zamahu, moram da spomenem i Kuzmića koji nije bio među dvocifrenima protiv Makabija, ali 8 poena i 8 skokova je nešto što treba uraditi u jednoj takvoj utakmici, tako da ja mislim da je on odradio lavovski posao ove sezone protiv onakvih Makabijih igrača, uopšte u sezoni, a mislim da je neko kome su davali bez ikakvog opravdanja najmanje šanse. Naime, gledali su neke stvari gde stvarno nije se proslavio prošle godine, ali je radio tokom celog leta i napravio to da stvarno sad imaš veliko samopouzdanje, ima ekipa kada on dobije loptu i još negde mi se čini da žuri kad dobije tu loptu. On je izuzetno stabilan, ne bi trebalo da žuri prema košu. Desi se da ostane sa niskim igračem, malo mu se ubacuju u noge, onda on što pre da koš. Ne, samo treba da se zabode, da se zagradi i da mnogo lakše poentira. Postao je opasan, teško mogu da rotiraju sa njega i da ga ostave samog, a počeo je da dobro čita kada su udvajanja, tako da je izuzetno koristan, možda i njegova najbolja sezona, ako ne računamo ono kad je bilo
blokada Juda u onom u prepunoj areni. Zadržao bi se malo na Kuzmiću, pa bi se posle vratio na Hollinsa. Dakle, Kuzmić je neko koji je ipak, složit ćeš se, jako dobro počeo u sezonu, pa je imao jedan period tako kao je, pa, da je naravno, pao. Pa naravno. I počeli su ponovo ljudi da sumnjaju u njega, ali kažem ti, meni opet ti kažem nevjerojatno to da ljudi sada krenu da sa prozivkama Kuzmića, to je čovjek koji ima NBA prsten i evroligaški prsten. Da. I koji je prošao onako u saobraćaju nesreću. Tako, i onako počeo se zvonu. Tako, da. Je, tako je. I to je heroj. I imao tešku povredu i pauzirao godinu dana i je. Sve to, dakle. Tako da svaki Kuzmićev taj poen i skok imaju posebnu težinu. Nije to, kažem ti, kao da dođe klinac u 23-24 godine pa sad se diže. Kuzmić je neko ko se ostvario po tom pitanju, dakle, kažem, on sad igra za Zvezdu više srcem, u smislu da je osvojio čovjek Euroligu sa Realom, osvojio je NBA ligu sa Golden State Warriorsom, jeste imao epizodnu ulogu, ali kažem ti, neko ko... Da, nije bio tu slučajno, ne može baš da bude tu bez Zvezde. O tome ti pričam, dakle, tako. Nisu ga takve ekipe dovodile za džabu. Zato što ga vole. I kažem, što se tiče Kuzmića, posebno zbog te saobraćajne nesreće, kada je u jednom trenutku bilo pitanje uopšte da li će čovjek ostati tako živ, a ne da li će igrati, kako se vratio, što ti kažeš, on je leto proveo, kako je proveo i to sigurno, se videlo. Jest. I onda je došlo do tog pada, ali kažem, ima opravdanje uopšte. Ali on je normalan, tako to je. Nema ko ne doživi pad u toku sezone. Ali međutim, kod Kuzmića je to nekako deluje mi da postoje igrači Zvezde kod kojih to ima veću, onako veći odjek nego kod drugih. Kod Kuzmića je bilo kao, evo vidiš, Kuzmić se pa ide Cirbesa, da, nekako se traži, kao da se traži razlog da se upre prstom u njega. Kažem ti, kada je neki igrač koji je, ajde tako da kažem, više omiljen publici ili ne znam tako kako drugačije da objasnim, neko delo da ima možda više razumevanja. Kredibiliteta, pa da, nekoga malo sakrije da ne bude tako prstom u njega. Naravno, ali vidi, i on je eksponiran pošto je jedan centar. Jer da. Cirbes koliko god bio dobar i koliko god on neke partije odigrao pristojno, nije on tu sve vreme. Dakle, imao je prvo probleme sa COVID-om, pa evo sad sa povredom dugi period, tako da nisu bili ni dvojica neko ko je rotirao, pa imaš jednog 20 minuta i drugog 20 minuta ili plus minus koji minut više. Prosto imao si Kuzmić ove godine mnogo više na parketu i ono što ljudi mogu da vide na njegovom licu, koliko se on zaista nervira kad napravi loš potez. Dakle, nije to njemu nešto što je on uradio pa sad trči nazad pa će u sledećem napadu ispariti. Ne, on se stvarno, kao i Dobrić i Kuzmić su dva čoveka koji se najviše nerviraju. A pritom delo da nisu ti tipovi koji sad pokazuju emocije samo da bi ljudi videli. Stvarno vidiš da ga voli. Da. Dobrić promaši neku kontru ili polu kontru i on kao da je promašio gol u 94. minutu. Isto za slobodno bacanje, kažem ti, tačno vidiš. Ja, negde kad smo se susretali, pošto ja njega ne znam, nismo mi prijatelji, prosto znamo se iz sveta košarke i zaista mi je drag kao neko ko daje 160%, ja sam rekao, problem ti u prezimenu, dakle da si Lošić možda bi bilo sve jedno, ali ovako nemoj, rekao da svaku, to nije greška, nije, to je sastavni deo košarke, nije to neka greška. Greška je kad batiš nekom loptu u ruke i trči u kontru, to je greška, ali ovo da ti promašiš ili se nešto desi, pa koliko je puta bilo kome se desilo promaši zicer iz ovog i iz onog razloga, ali on to doživljava i dalje teško i ne stiče neko iskustvo što samo njemu može da remeti razmišljanje. Inače, i on u pojedinim momentima izuzetan, i on imao povredu ramena pa ga nismo videli 2-3 utakmice, pa kad se vratio nije to bilo to. Dakle, svako vuče nešto od ove izuzetno naporne sezone, protkane bolestima, povredama i činjenicom da je sve krenulo bizarnom povredom Vajta, koji i dalje nije svoj, da, kome i dalje treba vremena. Ali opet delo je da znači mnogo. On apsolutno znači, ali bih na primjer, ja večeras rekao da igra 40 minuta. Uopšte nema veze šta će da uradi protiv Studentskog centra. Samo da se on vrati u život i da se vrati u samopouzdanje da kad primi loptu šutne i da to bude ono njegovih onih 66,6%. Ne mora više od toga, ali da bude precizan, zato što mu je potrebna minutaža koju na evroligaškim utakmicama osete i protivnici, ne može da dobije. Nije on još uvek spreman za to. Vratio bi se na Hollinsa. Da li ti deluje sada kada se ne stabilizovao, nego sada kada Hollins stvarno daje ekipi mnogo? Da li ti deluje iz ovog sada ugla da je Zvezda stvarno sjajno prošla na toj relaciji sa Zenitom? Dakle, da li su Lloyd, ja mislim danas da se on ne bi uklopio u ovakvu Zvezdu, kao što je prošle godine, sećaš se, on je fantastičan igrač i odličan strelac, ali nekako ispada iz okvira ekipe. Hollins, što ti kažeš, Amerikanac, stranac koji je uspeo da se tako adaptira, da li ti deluje da je to u stvari jedna od glavnih stvari što je Zvezda ove sezone
potpuno drugačije delo u odnosu na prošle sezone kada je tim bio relativno isti, dakle oni su nije to bio trade, ali u Zenit je otišao Lloyd kao ne znam strelac, kao neko ko je dao onoliko košao u bitnim trenucima i došao je Hollins koji stvarno radi te male stvari za Amerikanca, ovo što rade on Walters za Amerikance, on Walters i White je stvarno retko viđeno, ti znaš šta su i ko su Amerikanci u timovima koji dolaze u Pionir, dakle neko od koga očekuješ 25-30 poena i ko mora da preuzme u završnici, mora da ima loptu u rukama. Ovde je potpuno drugačija situacija i stvarno su se momci fenomenalno adaptirali i to je jedan od glavnih razloga zašto je Zvezda ovakva kakva jeste. Slažem se i meni je drago što pričamo u ovom trenutku na tu temu jer moglo je da ne izgleda tako. Kako bi moglo da bude drugačije? Moglo je da neko nema strpljenja. I to je ono što se ipak Zvezdi skida kapa za sve strance koji su do sada bili. Apsolutno je svako sačekan do forme da isporuči ono za što je došao. Uvek uzmem primer Jenkinsa, pošto je on bio najduže u Zvezdi, nije to bilo blistavo. Ali ga je publika volala, zato što kad je shvatio da nije u šuterskoj formi, on je radio sve ono što prosečni američki igrač ne želi da radi. Ajde samo nek imaju mogućnost premotavanja ili da nađu. Pa pogledajte Wilbekinovu odbranu u odnosu, na primjer, na Hollinsovu odbranu. Ne zato što je bolji ili loši, nego zato što je prosto jednostavno zamor materijala do nekle, a posle mene zanima više. I kad god je Wilbekin trebalo da napravi faul, nije ga pravio jer ga to faktički ne zanima. To jesu veliki igrači, ja ih ne volim zato što želim da neko bude podređen ekipi i upravo je tu ta tajna. Znaš kako daći igrača koji se podredio ekipi i nije ni malo lako. Hollins se od početka podređivao, ali nije imao onu svoju prepoznatljivu igru zbog koje je doveden. Kad je sad to došlo na red i kada je on zaista u posljednjih 6-7 utakmica neko bez koga se ne može, sad svi imaju satisfakciju da pričaju o tome kako su istrpeli. Pritom, nije se izgubilo ništa zbog samog Hollinsa, ali tako? Nije to bila utakmica koja je Zvezda gubila, pa jednostavno, samo je sve došlo na svoje i ja mislim i dalje sam ubeđen da imaju jako dobru hemiju i da je to nešto što je u stvari glavna stvar ove ekipe. Na šta bih još rekao za kraj pre nego što pređemo na ono što Zvezdu čeka protiv Barcelone i ono kratko ćemo prokomentarisati ono što fizički ne možemo da komentarišemo što se tiče rezultata, to je taj meč protiv Studentskog centra ali iz nekog drugog ugla. Ali evo ti mi reci, šta je zajedničko Mitroviću, Kuzmiću, Kaliniću, Voltersu, Cirbesu? Jel možda nekako jel ti nekako deluju kao grupa, u smislu šta hoću da kažem? Deluju mi kao grupa, da deluju ne, ali kao... u smislu da su igrači koji su se vratili u Zvezdu. Da li se sećaš perioda pre sad već mnogo godina, kada su igrači odlazili iz Zvezde, ostajali bukvalno na ratnoj nozi sa timom, mislim da je to možda jedna od najvećih stvari ove današnje Zvezde gde se igrači vraćaju sa zadovoljstvom u tu ekipu, gde ne da nema zle krvi, nego kažem ti ne bi me čudilo da je u nekim situacijama čak i taj povratak iniciran od strane igrača ili menadžera, u smislu Zvezda više nije kao nekada ranije sredina od koje beže igrači, zbog neisplaćenih zarada ili ne znam čega. Kada pogledaš pola ekipe, Mitrović, kažem ti, to su ljudi koji su imali period jedan karijeru, potpuno drugačije. Kalinić je imao karijeru, osvojio titulu sa Fenerbahčom, dakle, dokazao se u Evropi. Mitrović se posle onog prvog dela u Zvezdi tražio posle povrede i svega, ali svi se vraćaju u Zvezdu i svi daju maksimum u Zvezdi. Kažem ti, meni se čini da je klub kao klub, kažem ti, sada ne u smislu... Razumim što hoćeš kažeš, da. Ne govorim sada stabilnim nogama ili ne znam u čemu. Delostavno mesto gde želiš da budeš tako i da igraš. Tako je. Dakle, kažem ti, vraćaš se sa zadovoljstvom da igraš za te navijače, da igraš za taj klub i onda mislim da je to povezano s ovim o čemu pričamo da zaista se podrazumeva da ćeš dati svoj maksimum. Da. Dakle, nisi čist profesionalac, sad Walters kao, pa gde ću da uzmem lovu, znaš, igra sam za Denver, mesto, ajde da vidim da sad uzmem lovu na Malom Kalemegdanu. Ne, nego mislim da tu ima tih bitnih faktora prema kojima se i određuju Amerikanci. A kažem ti, što se tiče White i Hollinsa, ja mislim da je njima stvarno ovde dobro. U smislu da kažem ti, oni osjećaju drugačiji vibe u odnosu na ono što su igrali ranije. I to je tako, ja nekako ne mu kažem od uvek bilo, ali ubeđen sam da je sad trenutno tako. Bilo je naravno takvih momenata i u prethodnom periodu, čak i onda kada je Cirbes bio taj neki backup Bobiju Marjanoviću. Ali Kolja mi nešto pokazuje, odvlači mi pažnju. Ali ono što je bitno jeste da verujem da su negde napravljene ozbiljne konsultacije, ozbiljne analize i treće ili četvrto kolo ove sezone Luka Mitrović daje intervju i kaže
pa ovo je, kaže, sve kao da je prekinuto pre dva dana, pa smo se ponovo okupili posle par godina, kaže, isti ljudi, ista ekipa, sa jednim velikim iskustvom, sa jednim izostankom onog nekog ega koji je bio i uvek vladao među pojedinim igračima, sad se sve to nekako skupilo, jer svi su ipak otišli negde, uradili nešto, vratili se i shvatili da ovde mogu da budu, ono, što se kaže, svoj na svome. I jedini cilj je zajednički i kolektivni uspeh. Tako da, lepo izgleda kad iđu na teren, lepo izgleda kada se svi zagrle na kraju i deluju zaista homogeno, i to je možda i najveći kvalitet uz činjenicu da je Cirbes apsolutno neko ko se podredio kolektivu, i uz činjenicu da je u novoj utakmici, zašto pričam o njima posebno, pošto nisu bili u 12, i da je Marković neko ko je apsolutno u tome ceo svoj život, dakle, igrač koji je okrenut isključivo uspehu svog tima. Žao mi je što se povredio, mogla bude za nijansu gore, ipak je dislociran, nije polomljen prst, tako da će u nekom narodnom periodu i onda se vrati, onda će Zvezda time dobiti još jednu veću snagu, i verujem da su od pet utakmica bar dve dostižne u Euroligi, što mislim da bi bilo dovoljno za to posao. Ovaj hajp koji se sada stvorio, mislim, sa potpuno opravdan, ali znaš, imaš Zvezdine navijače koji sada već govore o Final Fouru koji je u Beogradu. Da li je to dobro ili loše za ekipu? U smislu, zaista sada više je realno govoriti o tome da Zvezda bude u top 8. Da. Sada kada je liga bez ruskih timova, zaista je realno da Zvezda igra u četvrtfinalu. Da li to može da bude loša ili dobra strana za igrača, u smislu kakav čekaj samo for, igramo utakmice po utakmicu, a opet u Beogradu smo, samo igramo dobro. Samo dobro, vidi, neće ih poremetiti, neće oni sad razmišljati za Final Four. Znači, za Final Four se razmišlja kada i ako ostvariš taj plasman u top 8, ili tako? A ako si ostvario to, e onda te stvarno ne zanima na koga ideš. Mislim, ideš na jednog od četiri najbolje ekipe. Prosto svake godine se to tako i videlo. Retko ko se umuvao tamo slučajno. To su bile najbolje ekipe, dakle, od kojih je bar jedna, ako ne i obe, igrale u samom finalu. Prema tome, teško je da ne razmišljaš o tome, a s druge strane ne verujem da im odlazak u Barcelonu, sad oni kao razmišljaju šta ćemo ako izgubimo ili koji nam je sledeći protivnik u play-off, malo je daleko. Prema tome, sve što treba bude je jedan dobar fokus da se Barceloni pokažu zubi, da se koji je izgubilo Žalgirisa. Znači, desilo se i tako nešto. Ne verujem da je Jesiključan spavao narednih 7 dana, ali još njegov Žalgiris, kažem ti, 0-13 počinje Barcelona, vodi, kažem, potpuni haos. Tako je. Prema tome, treba probati, ali ne treba po svaku cenu, jer sada zaista malo treba sačuvati telo, malo sačuvati snagu. Ide Alba posle toga, koja Zvezdi ne leži apsolutno. Ja ne mogu setim pobede protiv Albe. Međutim, zato što mislim da ih nije nešto 0-6, ja mislim. Pa je li tako? Ne, teško može bilo ko da se seti pobjede protiv Alba. Onda ide Bayern, koji mi je u svakom smislu dostižan, jer je drugačija ekipa od Albe. Možda čak i više liči na igru Zvezde. Četvrta utakmica, pretposlednja je Žalgiris u gostima i Efes. E sad, tu će mnogo značiti od toga šta Efes radi, ono što sam rekao s početka emisije, šta Efes radi do kraja, zato što je sad njima stalo da uđu u one četiri, da imaju prednost domaćeg terena, učinit će sve da to urade, i vidjet ćemo u četiri kola kako će to da se i ostvaruje, zato što bi moglo da se desi da Efesu posljednja utakmica ne znači ništa, a Zvezdi mnogo, ili možda obema ekipama da ne znači ništa, da ne mogu da mrdnu nigde ni sa pobedom ni sa porazom. U svakom slučaju, dobro je što je to posljednje kolo i što se igra u Beogradu. Do tada, ako je moguće, a verujem da je moguće, makar dve utakmice da se završe u korist Zvezde, bilo bi prosto sjajno, jer bi time bio, ne mogu kažem 100%, jer je košarka čudna, ali bit će neke utakmice gde da igraju direktni konkurenti, ne mogu oba da pobede u istom trenutku. Prema tome, sav fokus na te dve utakmice, na dve pobede, zacrtati, negdje štiklirati koje su to dve, dati sav fokus na to, je mnogo bitnije nego sad odigrati četiri fantastične utakmice, a ni u jednoj ne triumfovati. Pokušam da se nadovežem na to što ti pričaš, pa onda non stop onako odlažem ono što hoću da te pitam. Ali pominješ Efes i da treba navijati za Efes. Si možda uspio da ispratiš utakmicu Efes Monako?
Znači 20 razlike za Monako, kažem ti, a pominješ i Žalgiris Barcelona. Ja hoću da kažem svaka čast onome, onima koji se klade i pogađaju u Euroligi ovakve rezultate. Znači kažem ti Efes koji podiže formu, Efes koji je šampion Evrope, ode i Monako ga razvali od prvog do posljednjeg minuta. Znači kažem ti, to nije sada kao, jeste bilo nešto u posljednjoj četvrtini kao su se spustili na minus 10 ili minus 12, ali kažem ti, to je period od 2 minuta. Jedan Efes, kažem ti, onako, to je Monako koji je od istog tog Žalgirisa izgubio na istom tom terenu. Kažem ti, tako da s te strane Euroliga onako ima posebno draž u ovom trenutku, ili kažem ti, eto ta Baskonija. Naš, diže se odjednom sa pobedom. Kada kažeš da navijaju za Baskoniju, nije to sad da je Baskonija takva polupa na bilo kog da dobije. Ne, nego Baskonija stvarno ima ekipu koja možda pobedi svakog. Oni imaju probleme koje imaju i to je njima prouzrokovalo te oscilacije, pa oni su imali 16 protiv Zvezde pa su izgubili utakmicu. Dakle, to je nešto što je greška u nekom koncepciji ekipe. Nešto nije valjalo i to im se stalno i ponavlja. Ali, kad kažem da treba se navija za Efes i za Baskoniju, ja uopšte ne mislim da će oni pobeđivati, da se razumemo, jer nikome nije lak raspored i svi žele da se domognu tog nekog plasmana. Nego prosto bilo bi dobro kada bi oni pobeđivali, da što to Zvezdi olakšava, ali daleko od toga da će to biti neka misija koja je jednostavna za sve ekipe. U ostalom, pogledamo gde se sad, u kom problemu se nalazi Fener, koji je imao pozitivan skor sa ruskim ekipama, koji je odjednom potonuo pa je negde 11-12. Dakle, zaista veliki problemi gde oni moraju da se dignu, a sad se poklapaju utakmice gde će neko s nekim morati da odigra, pa će ili jedan ili drugi pobediti. U svakom slučaju, Zvezdu to zanima onako periferno, negde da posmatraju šta se dešava, ali je to nešto sam izveo kao zaključak, koji su to timovi koji ne mogu da ugroze Zvezdu. Dakle, ne može Efes, nadam se, i ne može Baskonija, jer mora Zvezda onda sve da izgubi, Baskonija da stigne i opet bi Zvezda u istom broju pobeda imala bolji skor. Kada sam te pitao malo pre koliko radiš Zvezdu... Da, loši skor od Baskonije, izvini. Razumi se. Kada pričamo o Zvezdi i kada pričamo koliko dugo i radiš ti Zvezdu, sada idemo, hoću jednu širu sliku da pokušam da objasnim. Zaista delo je da Euroliga nikada nije bila najinteresantnija. Dakle, ovo što se desilo sa Rusima, totalno je sve istumbalo. I sada bukvalno svaki meč koji prenosimo na Sport klubu, prenosimo ih naravno sve, svaki je interesantan, svaki nešto odlučuje. Uvijek imaš i neki, ili taj neki Žalgiris ili Panathinaikos može da pobedi nekog, pa da je mu tumba, ovaj se bori za playoff, ovaj se bori za četiri. Dakle, svako ima neku svoju računicu i kažem ti, ništa nije zagarantovano. Ranije si imao te, ajde da kažem, mečeve koji, naš Alba, Himki, nikom ništa ne znači, pa ne znam šta, ta Alba isto proigrala, oni igraju dobro. Sam ih prenosio 2-3 puta u posljednje vreme, kažem ti, oni su u stanju da na svom terenu stvarno naprave problem ekipama koje dolaze kao favoriti. Ali kažem ti, nikad zanimljivija sezona, nikada više konkurenata, čini mi se, i za top 8 i za ove četiri pozicije koje obezbeđuju mesto domaćeg terena, tako da biće prilično zanimljivo do kraja. To može dvojako da se posmatra. Imaš potpuno pravo da posmatraš tako, ali imamo još jednu mogućnost da posmatramo. Do pre tri godine, pred COVID, svi su utrkivali ko će imati najmanje poraza. Znači, imao si 26 pobjeda i 6 poraza. Dakle, i onda su jedan počeli da računaju da to uopšte nije potrebno. Ja bih volao da vidim ekipe koje traju u tim serijama. Ja bih volao da vidim najbolje igrače u najboljim izdanjima. Mislim da je sada to nemoguće. Mislim da sada trpe mnogi, trpi kvalitet, možda je najinteresantnije, ali možda i nije najkvalitetnije, što ne mora da ide jedno s drugim. Zato što odsustuje veliki broj igrača zbog povreda, a veliki broj igrača mora napraviti neki presek u sezoni i da obori formu i da bude neupotrebljiv jedno vreme, da bi neko drugi... tu je sad taj problem koji će, kako po ovome što ti pričaš, potpuno te razumijem šta kažeš, i sa tog aspekta je sve tako kako jeste i mislim da će svaka sledeća biti još interesantnije. Ali to ne znači da će kvalitet biti veći, jer prosto nešto Vlada Kuzmanović i Luka Spasovski pričaju o ovome mesecima, nego Mesina i Željko Obradović imaju ozbiljne primedbe na broj utakmica, na iscrpljenost igrača, na neke stvari koje su zaista takve. I neko mora se pozabaviti time. Ja u stvari čekam da se završi ova sezona i da vidim ko su ti ljudi koji su došli, koji će biti ispred Evrolige i šta će oni uspeti da se dogovore. Jer za kvalitet košarke, ne za njen kvantitet, ne za njenu uzbudljivost, je bitno da se neke stvari zaista dovedu u red da bi mogli da gledamo najbolje igrače u najboljim izdanjima. Znaš čega se ja plašim? Da sve ovo što ja i ti pričam možda padnu u vodu i da će se na kraju sezona svesti na to ko ima manje povređenih igrača. Ali zaista, to je moguće, da. Kažem ti, ja očekujem nažalost, u aprilu, maju, ozbiljne povrede ozbiljnih lidera. U smislu, nekako to je prirodno sa ovakvim ritmom, sa COVID-om, sa onim pauzama, sa ovakvim, kažem ti, putovanjima. Kažem ti, ne znam ko je to rekao,
neki trener je pominjao, kaže, moj igrač ove sezone igra 7 takmičenja. Znači, evo, recimo, dajem primer sada neko iz Partizana ili Zvezde, nek bude Partizan. ABA Liga, Kup, Eurokup, KLS posle, pa reprezentacija, pa onda možda evropsko prvenstvo, pa kažem ti, pazi, znači on jadan, on ne znaš više koliko dresova nosi, odnosno kažem ti šta, koje takmičenje predstavljaš. Nema ni odmora, nema onog kvalitetnog odmora, nikad mi nismo odmarali, nikad nisi otišao i kao sad zaboravio da postoji košarka, to ne dolazi u obzir. To je bilo 7 do 14 dana, ako i toliko. Ali prosto taj psihički pritisak, taj zamor materijala, to nešto što mi pogledamo Davidovca i Dobrića, ne mogu se oporaviti od onih povreda koje su zaradili negde možda u reprezentaciji, gde je potpuno meni razumljivo da se oni i pojave tamo. Dakle, ne bih nikad rekao nemojte da idete tamo da se ne bi povredili. Jednostavno desilo se. To je uzelo toliko maha i faktički ta sezona traje doslovce godinu dana. Što je apsolutno... Niko ne vodi računa o tome. Ja znam da doktori klubski strašno paze i na svoje igrače i savjetuju i sve to, ali oni su isto u istom košu. Da. A neko mora da razmisli o tome da stvarno nema više mogućnosti da se igra na tom nivou. Ali o tom potom vidjet ćemo. Ili ja smo pričali u prenosu, pa je isto pitao da li misliš da će to da se desi, rekao sam da ne očekujem. E, u NBA ligi, kažem ti, ipak situacija opuštenija, ja te razumem zašto ti gledaš to tako, ali ja znam mnogo ljudi koji više NBA ligu onda će ne gledaju... Doći do toga, i onda će doći do toga. Ne gledaju, bukvalno su kao kad krene play-off, onda ću da gledam. Dobro, što možda će doći do toga. Prvi put se igraju ozbiljno utakmice. Možda će doći do toga. Možda ćemo gledati, pa Euroligu gledamo malo neobavezno. Ja neću uživati u tome. I ne kažem da nova generacija ne treba da uživa. Ja neću uživati i to uopšte nikog ne treba zanima. Pošto znam za drugačije. Pošto sam za svaku utakmicu i ja i cela moja generacija izazili ko da ideš u rat, a ne da ideš da igraš utakmicu. Dakle, ako je to tamo urađeno, a jeste urađeno zbog hiljadu razloga, jedan od razloga je ti sad nekoga platiš 100 miliona i onda mu kažeš cepaj ti svaku utakmicu i on se povredi u šestom kolu i kažu pauza 4 meseca i ti si svoju investiciju bacio. Ovako, ajde malo tu da se igramo, prodajemo šta prodajemo i idemo dalje. Dakle, sve to ima smisla, ali ja pričam o košarci i ne pričam o biznisu i ne pričam sve što to prati, a svedoci smo da mnogo toga to sve prati. Vidi, promocija Euroligije izgleda kao NBA promocija, je li tako? Sa svim onim usporenim momentima, da, sa izlaskom igrača, sa prezentacijom igrača. Fantastično, je li tako? Ali se košarka kvalitetno igrala i bez svega toga. Da. Sad je lepše nekom gledaocu zato što su tehničke mogućnosti takve, ali nije se promenila srž, nije se promenila bit igre i zašta se igra. U svakom slučaju, vidjet ćemo šta nas čeka po tom pitanju, ne bih volio nikada dođem u to da utakmice nisu važne i neko sam ko zagovara na milion puta postavljeno pitanje zašto Zvezda ako ne uđe u top 8, zato što je svaka ta utakmica jedna bitna stvar da ti igraš najelitnije takmičenje. I ponavljam, jedan će biti prvak, a samo 8 će ići u doigravanje. Čak, je li tako, 10 ekipa neće biti u tom doigravanju. Da, sad to malo više, bez ovih Rusa nas zvuči onako, ali neće biti. Opet će proširiti. Ali da. Opet je veći broj onih koji ispada. Svi su ušli sa sličnim ambicijama. Niko nije ušao da bude 18. Svako je tražio neko svoje 8. mesto. Znači, svi su zacitali 8. pa šta bude. Tako da... To o čemu pričaš, mislim da je povezano sa onim o čemu bih sada kratko da se ostanemo. Dakle, Zvezda, Studentski centar, to je meč koji si igrao do 18 časova kada izlazi naš podcast. Dakle, ono čemu ti konstantno pričaš je da, evo dajem primer, Zvezda igra sledeći meč protiv Barcelone, pre toga igrala protiv Reala, Fenerbahča, protiv Makabi, ali tako. A Studentski centar, i apsolutno ne mislim da ovde podcenim na bilo koji način samo tu ekipu, igraju, tako je. Ali evo sada ćemo se pozabaviti time sa kim igra Studentski centar, dakle jedan dobar tim iz Crne Gore, ali njihovi protivnici su pre Zvezde, dakle bili Millennium, Lovćen, Sutjeska, Tivat, a posle Zvezde igraju protiv Podgorice, ne protiv Budućnosti, nego protiv Podgorice, protiv Jedinstva, tako je. Primorja, i osjetit će sad nešto novo. I je, kamo sreće da osjećaju više puta u godini. Kamo sreće da su im takve utakmice, jer tu se stiče upravo to. Zašto se ovde stvara jedan dobar tim? Zato što igra najkvalitetnije takmičenje. To takmičenje to ne može... To si pominjao ti kada su prišli Zvezdi i Partizan, ali pogledaj sad koja je već ovde razlika. Pritom taj Studentski centar ima pristojan tim. Ima tri Amerikanci, ima ovog Erika Nila koji može da 30 pojena. Ali je samo stvar ko s kim igra i kako treniraš. Jer kako treniraš, tako igraš. Ne može drugačije. Da. Ne možeš da dođeš na utakmicu i kažeš ja sam danas ovako, a sad ću da zapnem i moraš da znaš kako neke stvari prolaze.
prolaze, neke stvari prvi put vidiš. Mnoge stvari smo učili na treningu. Znaš, mi smo menjali ekipe, pa ti dođe novi saigrač s kojim nisi imao prilike da igraš, pa da viš kad nešto uradi, tek tada prepoznaješ kako to možeš i da zaustaviš. Do tad si znao negde u teoriji, ali nisi imao prilike da probaš u praksi. Prema tome, ali s druge strane, to je ekipa koja će sigurno da učini sve da uradi i da pomrsi nekom račune. Prema tome, zato je bitna utakmica, a u pravu si što se odnosa tiče, videli smo u Kupu Srbije, neće ovo biti tako, ali taj nivo treniranja, taj nivo igranja je ono što možda i proizvedeš na utakmici. Čast izuzetcima, bit će neki koji će odskočiti svakako. Zvezda Barcelona u petak... Ništa, zaista, ništa. Samo da ja uvek očekujem da pruže jednu dobru utakmicu, koliko god je to u njihovim mogućnostima u tom trenutku. I čak i Kalinić rekao u posljednjem intervjuu da nije, nijednom nisu blown away ove sezone, i istina je, zaista malo poraza, pamtimo da je Zvezda bila baš nadigrana, jedna je Baskonija u onom najboljem izdanju ovogodišnjem i drugi je Unix u Beogradu. Sve ostalo, čak i ako je bila velika razlika, nije bila proizvod toliko loše igre Zvezde kolike neke nadahnutosti protivnika. U svakom slučaju tvrcu orah, verujem da će učiniti sve da protiv ovih igrača, protiv kojih igraju, a ne igraju svaki dan, pruža svoj maksimum. Koliko će to biti dovoljno, da li za jednu interesantnu utakmicu, da li za neko iznenađenje, vidjet ćemo, mada treba imati u glavi i potrošnju za mnogo važnije utakmice koje su mnogo bitnije nego pobeda nad Barcelonom. Dobro. Evo, pobeda nad Albom, misliš... pobeda nad Albom i nad Bayernom eliminiše direktno jedni i drugi ili ih negde postavlja. Pobeda nad Barcelonom je super, ali ako se izgubi od Alba i od Bayerna direktnih konkurenata, nije se dobilo mnogo. Tako, Alba postaje ozbiljni konkurent sa 9-12, dakle oni su trenutno 10, oni imaju, trenutno su ispred Fenerbahča, što možda nije pravilno, to isti te odnos između Zvezde i Maccabi i Albi, Fenerbahča ispred su na tabeli, a imaju utakmicu više i poraz više, ali kažem, Alba je u ozbiljnom naletu, Alba je dobila 3 meča za redom protiv Olimpijakosa, protiv Žalgirisa, i tako su prekinuli njihovu seriju, dobili su Asfel na strani, Asfel trenutno nije, pao je, ali opet to je normalno, vidiš šta se sa Realom desilo. Dakle, to je Zvezda imala u onom periodu, sećaš se kad smo pričali kada su protiv Monaka, jednostavno možda imaš neki pad u ovakvoj sezoni, Real je katastrofa, ti se sećaš kako izgledalo ono drugo poluvreme Zvezda Real tamo u Madridu. I ovaj Real sada poslednjih pet mečeva, kažem ti, priča se promena trenera i kod njih ima raznih A što se Asfela tiče, valjda će ovaj eksperiment braće Parker da shvate da ne može baš tako i da će možda nešto učiniti. Što i sad su ti Parkeri, su ti, pa ti samo Amerikanci nisi volio, šta su ti sada TJ i Tony Parker pije? Pa prosto to je jedini trener koji ne može da bude smenjen u Euroligi. Pa dobro, bio je smenjen. On je vodio ekipu, pa je onda Mitrović vodio i onda su ga vratili i kao počeli da pljuju Zvezdana Mitrovića. Pa zato ne valja, zato što to kad jednom urodiš desi se upravo ovo da se nađeš na pretposlednjem mestu. Da, reci mi, vreme je da pređemo na Partizan, probite samo da se opet vratimo i na našu priču. Željko Bradović u jednoj izjavi rekao da je normalno i da ono priželjkuje da igrači tokom sezone imaju 45 dana pauze od tokom leta, a to toliko izgleda nemoguće sa ovakvim ritmom. Ja se sećam da mi su mi pričali igrači i kaže, brate, ja uhvatim 5 dana da odem s porodicom na more, odem prvi dan, pa dođem četvrti dan, da bi peti dan ovo, dakle, 5 dana je danas premija za igrača. A Željko Bradović, kao neko ko, kažem ti, ipak bi trebalo da se pita, ne radi on to zato što je on dobroćudni Željko koji bi isto hteo da pauzira i da ide malo da se provodi, nego zato što to apsolutno utiče na sledeću celu godinu. Tako da, ajde iz ovoga sada da pređemo na Partizan. Da li si gledao budućnost Partizan? Jesu. I reci mi, koliko je ovo u stvari bitno za Partizan, zato što znamo šta bi se desilo da je budućnost dobila taj meč. Partizan sada sa te druge pozicije ipak mnogo mirnije juri Zvezdu. Mislim da im je ovo, ne mogu da kažem da je ovo bitnija pobjeda u odnosu na onu protiv Zvezde, ali bih rekao da su tu jednako, iako je propraćeno kao Partizan dobio budućnosti, ali zato Zvezdu je pobeđena. I kažem ti, mislim da je ovo za Partizan stvarno veliki, veliki uspeh i da su oni onu krizu, sećaš, ostavili za sebe, a posebno posle meča protiv Lijetka Belisa koji su izgubili su izgubili tamo. Derbi je derbi, on ostaje u pamćenju. Naravno što zbog jedne fantastične partije Avramović, to smo već konstatovali u prošloj emisiji, ali negde sam iskrenuo pažnju da to nije recept za dobijanje utakmica. Lijetka Belis apsolutno potpuno, diametralno suprotno, jedna ekipa koja je mnogo skromnija od Crvene Zvezde, je li tako? I izašla je
sa određenom dozom respekta i Čanka prema Obradoviću i Lijetka Beli, igrača Lijetka Belisa prema Partizanu kao šampionu Evrope. Izvini, prekidam te sada, ali sećaš se da smo u prošlom podcastu ja i ti pričali unapred o tome da će za Zvezdu, da bi ovo za Zvezdu trebalo da bude otrežnjenje, da, a da za Partizan nije garancija da će sad i protiv Lijetka Belisa bilo u jednom trenutku, vidio si kolika razlika. Tako je. E, i onda se vratimo sad možda smo zato toliko gledani, to hoću da kažem. Pa, najverovatnije. Ali sad da se vratim na one komentare dobronamernih gledalaca, apropo radovanja. Sad valjda razumeju zašto sam ja protiv onakvog radovanja Avramovića. Ne znaš što imam nešto protiv dečka, naprotiv, u prošloj emisiji sam rekao da sam negde i pomogao njegov put i meni je on vrlo simpatičan i volim tu energiju, ali prosto to moraš da isporučuješ onda svaku utakmicu. Ako prekineš dva puta, a prekino je juče, pogodio neke jako teške šute, pa izvuko Partizan posljedne blede partije, ne može, ne treba se ponašati tako jer nikad ne znaš šta dolazi, šta se valja iza brega, šta dolazi sutra i možda mu je ovo jedna dobra opomena. U svakom slučaju, Partizan, fantastičan start protiv Podgorice, protiv budućnosti. Budućnost nikad bleđa na svom terenu u tim početnim minutima i onda jednostavno jedno pristojno iskustvo koje imaju igrači Partizana, govorimo o igračima koji imaju malo više sezona u nogama, stalno su držali taj ritam. Interesantno je da se Smajlagić nikoga se vrati u neku formu, juče pun faulova. Balša Koprivica možda najbolje izdanje i defanzivno i ofanzivno u ovoj sezoni, negde kao da se oslobodio. A i ono zakucavanje, vidiš na njemu kako je sigurniji da ide... Sigurni. Tako je, da je počeo da eksploatiše svoj talenat. Panter, naravno, alfa i omega ekipe u kojeg su uprte svi pogledi, Madar toplo hladno, ali jedna dovoljno sigurna pobeda da pretpostavimo da je napokon to u nekom smeru ide ka nekoj završnici, jer sad već svaka utakmica je bitna, jer jeste Partizan sad pobedio, ali to ne znači da treba da se opusti u narednoj fazi pa da doživi neki neprijatan poraz. S druge strane, dolaze sve teže utakmice Evrokupa, to sad moraju budu sve sigurnije partije i ajde da verujemo da je ova protiv Podgorice, s obzirom da je doslovce od onog prvog vođstva kako je zabeleženo, tako je to vođstvo i faktički održano, jeste budućnost došla u nekom momentu, ali su se vrlo elegantno vratili u vođstvo i zasluženo pobedili, gde je budućnost izgubila jednu veliku šansu da izbegne razigravanje, koje je dovoljno besmisleno, a ja smatram da ABA Liga ima puno besmisla, pa ne znam da li si video raspored. Dakle, ovako, posljednje utakmice Evrokupa se igraju 6. aprila. Da, pričali smo da. 8. aprila se igra posljednje kolo ABA Lige. A onda se polufinale igra 15. maja. Znači, Zvezda i Partizan od 8. igraju te svoje utakmice Evrokupa i Evrolige, koliko ih još bude bilo. Ali nemaju ni jednu utakmicu mesec, 6 nedelja. Ja ne mogu to da shvatim. Prosto ne mogu da shvatim. Znači, ako je neko hteo dobije neku interesantnoću, pa sad će u prednosti biti čak one, možda one ekipe koje budu razigravale, pa budu naletele na te dve ekipe, možda će biti u prednosti zbog nekog igračkog ritma, ali da bude tolika pauza, koja sad, pazi ovo, kada bi se gledala posljednja utakmica finala play-offa, to je negde u junu. Kad ide onda ona Superliga? Jel ide? Kada se? Da. Pa ide, jel ide uopšte? Da, pa kad, ako se ovo završa po nekom programu 6. 8. juna? Ja prosto, zemlja košarke mora da vodi računa o svojim košarkašima. Se ovde, nažalost, ne pita kako da se pita kada ti ABA Liga. Ne šta znam, da uradi? Ne znam. Šta da ja, ja stvarno ne znam, ali tako je već 12 godina. Da li veraš da znam neke koji su zadovoljni tim rasporedom, zato što razmišljaju, kada konačno se sada završi ABA Liga, moći ćemo u ključnom trenutku da se posveti Partizan Evrokupu, a Zvezda Evroligi. Da razmišljaju tako, u tih mesec dana, tako je, sav fokus tako ide je na ovo što je verovatno većini navijača i bitnije i zanimljivije. Slažem se, zato je napravljena ta rupa, ali ta rupa dovodi do jednog, kako bih rekao, možda i regularnosti takmičenja. Ne možeš ti sad imaš mesec dana, pa to se svašta promeni. Kako ne? Još posebno tada će biti nekih prelazaka i dolazaka. Sam Bog zna šta se tu dešava. Tako da sve je neobično, a traje već dugi niz godina. Zato što se, nažalost, ABA Liga završava u momentu kada mora da se završi, a to se uvek poklapalo sa nekim Final Four. Pa i sada, tebi je Final Four. Šta ako Zvezda završi na Final Four? Šta se onda dešava?
Šandar, Časkom odigra finale, polufinale protiv Partizana, pa onda ode malo na play-off, pa nastavi. Pa čekaj. Ili će ga ponovo pomeriti. Dakle, govorimo nečemu što mora da se napravi scenariju. Ej, ovo sve može da se desi, uzmeš sve opcije i kažeš, mi ćemo onda da se ponašamo ovako, da bi izbegli sve moguće nesuglasice. Jer stalno je neka ad hoc situacija koja se rešava da. U hodu. Ne valja, zato što gubiš na nekoj regularnosti, na nekom smislu svega toga. A verujem da može da se izbegne. Plašim se da ćemo još više pričati o ome kada dođe da. do tog momenta pravog ukrštanja. U svakom slučaju, Partizanu sad predstoji jedno, možda je Lijet Kabelis ono što je bilo potrebno Partizanu, što je bilo potrebno Zvezdi. Ali izvini, Lijet Kabelis opet se vraćamo na neku žarkaške stvari. Ne, nego mislim, Partizan je igrao u nedelju uveče onakav derbi protiv Zvezde. I utorak u 18 sati on igra u Litvani protiv Lijet Kabelis. Pa, ti nemaš vremena da se raduješ. Pa nema li ovi, ne, slažem se. Znači, Lijet Kabelis je u neku ruku očekivan kao u smislu praženje protiv Zvezde pa sa sledeći meč tamo, ali vidi, u 48 sati. I Željko izjavio da tu priču ne prihvata. Pa on je rekao to verovatno zašto mora da kaže. Pa dobro, ali ja mislim da znaš, ja mislim da ne znam, nekim njegovim saigračima i savremenicima to da li igra danas ili preksutra nije bilo mnogo važno. Da, ali govorim opet, kažem ti, ideš, letiš za Litvaniju. Sve stoji, ali znači, je to kažem ipak... ti, u ovoj situaciji, znamo šta se priča u Litvaniji, ti imaš intervjue na internetu gde se priča kako je Litvanija sledeća da tamo možda se proširi ovo što se dešava u Ukrajini. Kažem ti, sve to je izmešano u kod jednog igrača koji u nedelju uveče, ti znaš da kada završiš onakvu utakmicu, kada završiš u 10, 11 dođeš kući, ti ne legneš pre 4 sata ujutru. Pod onakvim adrenalinom. I onda, kažem ti, prespavaš i sutra putuješ za Litvaniju i već sutra ti igraš protiv ekipe, kažem ti, koja... Ne želim da podcenim to, ali taj, recimo, litvanska košarka koju prenosimo na našim kanalima, ima 10 ekipa. Ima 10 ekipa i, kažem ti, to tamo se, recimo, nekako mi deluje da je njihov sistem bolji. I čak mislim na sistem svega. Ja ti kažem, litvansku ligu kada radimo, kada prenosimo, meni je milina da prenosim zato što njihov sajt perfektan, prati u sekund. Kada ti imaš 10 timova, zna se da je Žalgiris najbolji, zna se da Ritas i Lijet Kabelis tu prati, imaš nekoliko ok ekipa. Kažem ti, da li, evo sad samo kratko, da li misliš da je rješenje da se ABA liga smanji na, ozbiljno da se smanji što broj timova? Da, ne, ne može, to rješenje nikad ne može da se donese, ono se stalno proširuje iz nekog razloga. A ne, misliš da je dobro? Ne, Saba Liga smanjena na 10 timova. 10 najkvalitetnijih timova u regionu. To je sad ono ponovno pitanje. Za koga je pravljena? Ona je napravljena u momentu kada je Srbija imala prilično jaku ligu. Da. A Slovenci su izgubili, a Hrvati su izgubili. Da li sad oni hoće? Oni su ipak neki vlasnici u udelu, jel tako? I oni žele da imaju svoje zašto i kako i da imaju svoje ekipe. Ove godine, ako Boraca, verujem da hoće, ipak je kvalitetna ekipa, zadrži plasman i bude 5 srpskih ekipa. Ne znam ko ulazi iz ABA lige, ABA 2 lige, ali taj koji uđe može da bude i šesti, verovatno. Znaš, ima tu sada hiljadu nekih pitanja, jer je bojazan ABA lige bila da se ne napravi liga samo od srpskih klubova. Pa, ako je to kvalitet koji imamo, zašto da se ne napravi? Mislim, ne bi bilo ni prvi put, ni poslednji put. U svakom slučaju, otrežnjenje možda dobro za Partizan. Mislim da nisu mogli da sanjaju da će izgubiti tako, na taj način. I fokus na utakmice koje predstoje, Partizan još ništa nije izgubio, dobro stoji, mora da potvrdi tu drugu poziciju, ne znači to ništa, jedna utakmica se igra, vrlo je bitno da bude domaći teren, što je najvažnije, što Partizan teško da može da izgubi, ali nikad se ne zna, ne bih voleo da izgubi tu poziciju i da dobiju što lakšeg protivnika da mogu da, kako se bude išlo korak dalje, kada se iz tih 8, kada ukrste u 16, kada se uđe u 8, to je već jedna onako mnogo drugačija priča, ima bar 4-5 ekipa koje pretenduju na isto to na šta pretenduje Partizan i bit će zaista teško ako se igra ne bude ta koja je konstantna. A deluje mi da još nije. Kažeš jedna od tih ekipa stiže u Pionir, odnosno u dvoranu Aleksandra Nikolića u sredu, to je ekipa Metropolitana, odnosno Levaloa, Parize, kako se god zove, Partizan Metropolitan imaju trenutno skor 9-5. I ovo je direktna je, borba za drugo, za drugo ne može, mesto. Ne može direktnije. Dakle, a znamo koliko drugo mesto, odnosno koliko ti svaka pozicija znači u ovakvom formatu Eurocupa. Ponovo se vraća na budućnost, samo kratko prokomentariš i to šta očekuješ od Pariza. Zato mislim da je ovo što je Partizan dobio u Podgorici jako bitno. Pa su izgubili tamo, izgubiš meč za drugo mesto u ABA ligi, tako, i veće, pa izgubiš meč za drugo mesto u AM. Zato i jeste način na koji su dobili bio dobar. Od tako samog početka jedna serija poena, 13-1 je bilo u jednom momentu i to je do kraja održavano. I divno je što nisu održavali isti igrači. E, to je ono što je kvalitet Partizana, što se tu ipak pojavili igrači koji
su to uspeli da izdrže do samog kraja. Avramović maltene bez poena s početka, onda dve trojke kojima šalje jasnu poruku. Balša Koprivica, kojeg smo već spomenuli, zaista onako Zagorac koji se probudio i odigrao jedno dobro poluvreme, nekako taj dečko mi je drag i stvarno bih želeo da ga vidim u njegovom najboljem izdanju od te 2015. kad smo zajedno bili u Linjanu i kada su postali evropski prvaci do 20 godina. Tako da ako su u tom smeru i ako su sada neke boljke prevazišli, onda ajde vidjet ćemo to koliko, kad si rekao u sredu, koliko u sredu, jer to je jedna od najbitnijih utakmica. Prva ona, znaš, ona koja ne sme da se izgubi, sve bilo nadoknadivo. Ovde bi bio veliki potres zato što se bojim da bi taj poraz prouzrokovao još veću onako prouzrokovao bi krizu, jer sad više ne znaš gde si i šta možeš. Nadam se da će Partizan to izbeći. A Partizan pritom igra protiv ekipe koja je u fantastičnoj seriji. Samo kratko da kažem da su oni pobedili taj ASVEL u domaćem prvenstvu, da su oni pobedili ekipu Orlana koja je pristojna ekipa, da su pobedili u vrlo ubedljivo Hamburg koji možda nije neko melo, ali su ga razvalili, bilo je nešto 30 razlike. Dakle, oni su u usponu forme. Pritom je taj Pariz ekipa koja je prošle godine u martu pobedila Partizan u Evrokupu. Oni imaju uglavnom drugačiji tim, Partizan ima potpuno drugačiji tim, ali bili su u Beogradu u martu prošle godine. I opet kažem, taj meč koji je Partizan dobio u Francuskoj, kada je bilo puno domaćih navijača, ne treba da bude merilo u smislu, hoću da kažem, da Partizanovi navijači misle, aha, dolazi Pariz, njih smo pobedili, to je lako meč. Naravno. Pritom, a ja ne bih dao uopšte ulogu velikog favorita Partizanovog meča. Ne, čak moraju. Znaš, kao Zvezda, budućnost, sada ćemo i... Ne, mora da se mnogo odradi, jer videli su, pa kažem, opekli su se protiv Lijetka Belisa, ovo je daleko iskusniji protivnik, ne mu kažem kvalitetniji, ne ulazim u to, ali ekipa koja zna šta hoće. I ajde sada, ne znam što smo izbjegli, da pozdravim Nenada Čanka, da mu čestitamo na pobedi. Mislim, negde u njemu se je goreo, u to sam ubeđen. Nenad je onako neko koji je u Partizanu proveo dosta i kao igrač i kao trener, i znam da mu ovo, koliko god mu je bilo drago, negde mu teško pada, jer M nije očekivao, zaista verujem da nije očekivao. Dobro je spremio, koliko je spremio ekipu, videlo se dosta tipičnih igrača, dosta poena iz nekih situacija koje nisu uobičajene, ali zaslužena pobeda, i mislim da je negde delom uspeo da uživa u svemu tome. Negde smo se videli kad je bila pauza, pa je rekao da mu je jako fino tamo, da je zadovoljan, da dobra komunikacija sa upravom, što je negde i najvažnije, da je potpuno miran u svom poslu, i evo jedna velika pobeda za njega. Niti to govorio slučajno, već znamo kako je se on proveo u Partizanu, da je došao kao trener, pa znamo kako je bio serija trenera koji nisu dobili šansu. Nenad Čanik je tokom korona u onom prvom talasu trenirao sa suprugom u Hyde Parku, i jedna ekskluzivna informacija iz Hyde Parka, supruga je u boljoj kondiciji od njega. To sigurno. Zato što ona trči, kažem ti, onako, šal na stranu, kažem ti, ona brže trči, baš je spremna. Ali Čanik je sebe ozbiljno izgradio tamo u tom Lijetka Belisu. Odlično. I taj klub je, kažem ti, onako stabilan, zna se šta hoće, i stalno napadaju negde iz prikrajka, kao što je bio onaj Neptunas jedno vreme. Tako je. Tako su sad oni preuzeli tu neku poziciju od Lijetuvosa, i svakam u čast. Kuzma, kratko, za koga navijaš u NBA ligi? Sine. Za Denver. Naravno, volim ono, kad god počitam nešto, naravno da me raduje, i volim da vidim gde god se pojavi, naravno da pratim Bogdanovića i pratim uopšte sve momke koji su odavde. Ne bih mogao ti kažem sad ko je koji na tabeli, ali se nadam da će naši pobediti na kraju. Kratko, meni je drago što se da se zadržimo na NBA ligu, i baš kratko, vraćaju se neki igrači kao što je Isaiah Thomas, vraćaju se DeMarcus Cousins, oni su dobili neke ugovore do kraja godine. Vidimo Isaiah Thomas da je nasmejan, da je u Charlotte-u, sećam se da je na početku sezone plakao, tako da kažem, ima dosta zanimljivih stvari u NBA-u. Kolja, dođi vamo na trenutak da ti pitam nešto za kraj. Pošto nemamo vremena za anegdotu, počela je emisija sa Koljom, pa ćemo sada da pitamo Kolju vrlo jednostavno. Reci mi, nismo prokomentarisali, je trebalo jedno pola sata da potrošimo na to. Da li ti je bolja ova tatina frizura ili ona COVID frizura? Reci si na sada, Robinson Crusoe? Ovo je mnogo bolje. Pa dobro, šta kažu Kuzma, reci mi za onaj imidž? Kažu, mlađi si. Ovaj košarkaški, tvoj stari imidž ili onaj... Samo i moji drugari filozofi, njima se ne sviđa. Ne sviđa se, da? Meni se isto sviđa onaj stari. Biće ponovo. Dobro, ništa, drugari, to je to što se tiče 19. podcasta sa Kuzmom i sa Lukom. 20. podcast će biti baš jubilarni. Mogli bi da spremimo neke iznenađenja. Spremimo žurku potpuno, da ovde će biti. Ja sam odbiljen, mi ćemo nešto za vas
najvernije i nas koji nas pratite, morat ćemo da smislimo nešto, vidjet ćemo šta do naredne nedelje. Vidite, usvojite ove životinje, bilo bi dobro da i tu ova naša gledanost dobije težinu. Što se tiče 19. podcasta, to je to, vidimo se narednog ponedeljka.